Već nekoliko mjeseci, gospodine Vasiću, kompanija Ahamura 1. maj Pirot je u stečaju. Ako se ne varam, bile su tri prodaje zakazane, jedna je nešto najavljivala, međutim opet bezuspešna. Koliko juče smo saznali da nije bilo zainteresovanih kupaca. Stečajni upravnik sa kojim sam razgovarao kaže da će biti prinuđen da dobro razmisli o svemu i da eventualno preduzme neke nove mere, jedno od njih je izdavanje pod zakup proizvodnih pogona i prostorija Ahamure. Međutim, u čemu je sada i kolika je uloga lokalne zajednice? Kakva je bila saradnja sa stečajnim upravnikom? Da li je lokalna zajednica mogla da na neki način pomogne da se ipak ovo pitanje okonča ranije i dođe do zaposlenja radnika koji se najviše interesuju za sve to? Naravno da je najveći interes radnika da dođu do svojih stečajnih prava ili do novog radnog mesta, to je interes i lokalne samouprave, ali ajde ponovo da podvučemo jasno ko vodi privatizaciju i ko vodi prodaju takvih objekata u Srbiji. Kao što vidite, to radi stečajni upravnik, a to pravo mu je poverila država, bilo preko ministarstva, bilo preko agencije za licenciranje stečajnih upravnika. I posle toga lokalna samouprava nad njim nema nikakvu kontrolu, a ja bih rekao nema nikakav ni uticaj. Negativni efekti se vrate lokalne samouprave kao bumerang. Mi smo znali da neće uspeti ova prodaja ovako kako je zamišljena, jer smo videli da nema velikih investitora koji mogu da kupe objekat 1. maja u ovakvom obimu, niti da zaposle više hiljade ljudi. Iako su to znali i verovatno poverioci stečajni upravnik, ponovo su se odlučili, još jednom su se odlučili za takvu vrstu prodaje i ona je propala. Umeđu vremenu smo mi imali mnogo razgovora sa investitorima koji dođu kod nas, što je logično i prirodno da najpre dođu u lokalnu samoupravu. Mi smo ih povezivali sa stečajnim upravnikom, nismo nailazili na razumevanje da se tamo organizuje proizvodnja kroz zakup, do koje ideje se sad dolazi, ili kroz eventualnu prodaju na delove. Uzmimo samo Mercatus Textil koji ima tamo 350 radnika i koji je zainteresovan da kupi taj deo 1. maja gde on posluje. Ne mogu ljudi da kupe ceo 1. maj, ali taj deo mogu i za njega su zainteresovani. Međutim, niti država, niti stečajni upravnik imaju sluha za takve stvari. Oni već vide novac koji će staviti u džep u slučaju prodaje kompletne imovine, a do prodaje kompletne imovine ne dolazi. I sad će vjerojatno da stigne naknadna pamet, ali ja podržavam na kraju krajeva i tu naknadnu pamet. Neka samo dođe do toga da ljudi uđu tamo i da rade. Dakle, da ponovim ili podsjetim da smo imali ljude iz Bugarske i Grčke, zajedno su investitori koji žele da zakupe drugi deo fabrike za proizvodnju džinsa, imali smo još neke ljude iz Bugarske i Turske. Nailazili smo često i na nerazumevanje stečajnih upravnika da ljudi treba da obiđu fabrike. I to nije nikakva neistina, to nije nikakvo prebacivanje odgovornosti na stečajne upravnike, nije samo gospodin Dimitrijević u takvom stanju, to je i stečajni upravnik drugog dela 1. maja, to su mnogi stečajni upravnici koji su radili i rade na teritoriji Srbije. Nisu oni na nivou razumevanja potreba lokalne samouprave i svesti o zapošljavanju, oni vide kako da prodaju imovinu. Ali, ja kažem, možemo da izražavamo samo nezadovoljstvo sa strane nas, lokalne samouprave Pirota i drugih gradova koji imaju stečajne upravnike, ali ne možemo na to da utičemo. Nažalost, zakonska regulativa je takva. Mi smo često ukazivali na sve to, analizirajući stečaje mnogih preduzeća u Srbiji, koji su se gotovo uvek završavali likvidacijom tog preduzeća. A bilo je reči da je zapravo to jedna mera oživljavanja. Stečaj treba da oporavi preduzeće ako imate stečajne upravnike koji su sposobni, međutim i u većini slučajeva imamo stečajne upravnike koji krčmu imovinu jer im je to zakon dao na pravo. I neka rade tako i u buduće, ako je zakonski, ja nemam ništa protiv, ali su efekti loši u smislu da nemamo zapošljavanje ljudi koji se nadaju da će se zaposliti.